Predsednik Komisije za borbu protiv narkomanije u školama, ministar zdravlja dr. Zlatibor Lončar, predložio je mere i akcioni plan za sprovođenje programa prevencije. Širom Srbije formiraju se timovi stručnjaka koji će delovati na prevenciji zloupotrebe psihoaktivnih supstanci u školama. Timove formiraju zavodi i instituti za javno zdravlje. Ukupno 48 timova će biti formirano u Srbiji i koji će imati zadatak da nizom preventivnih aktivnosti pokušaju da deluju na pošast koja je itekako uzela razmere, a to je zloupotreba psihoaktivnih supstanci među mladima, posebno među školarcima. Konkretno, Zavod za javno zdravlje je koordinirao različite institucije, obzirom da je smisao ovog tima za edukaciju protiv narkomanije, multidisciplinarnost, znači prisustvo predstavnika različitih resora i različitih institucija koji u okviru svoje delatnosti mogu da daju doprinos na prevenciji narkomanije. U ovom timu biće po dva predstavnika institucija iz nekoliko resora. To je zdravstvo, prosveta, viši sud, javno tužilaštvo, MUP, Centar za socijalni rad i Kancelarija za mlade. Prosveta sa predstavnicima, a to su nastavnici i profesori škole, psiholozi, pedagozi obavezno i svi ostali lekari, psihijatri iz opšte bolnice i naravno školski lekari, odnosno izabrani lekari pedijatri iz doma zdravlja. Prva aktivnost članova timova biće edukacija koja će za tim za Pirotski okrug biti održana u Institutu za javno zdravlje u Nišu. Seminar, tačnije edukacija od strane najeminentnijih stručnjaka iz ove oblasti, koji će takođe iz svojih resora, ponavljam, sudstvo, zdravstvo, tužilaštvo, policija, dati svoje sugestije i preneti njihovo iskustvo nama koji ćemo učestvovati možda dalje u edukaciji edukatora, delovati na edukaciju prvenstveno nastavnika, roditelja koji su vrlo bitni činioci u prevenciji narkomanije kod dece i naravno u skladu sa svim tim uputstvima ćemo se ponašati. Odluku o formiranju Komisije za borbu protiv narkomanije u školama u julu je usvojila Vlada Srbije.